Ćao društvo, dobar dan, dobrodošli. Današnji gost u trčanju podcast nam je Boško Ćirković, zvani Škabo. Škabo, dobrodošao. Bolje vas našao, mada ja sam ovde živeo dosta duže od vas. Da, znači, ko je kome došao u gosti, mi tebi ili ti nama? Pa ne znam, ne živim tu, kako se zove, ja jedino znam da ste, kako se zove, uzeli mojim roditeljima toplu vodu, a brate, ja više tu nisam, ne živiš, već dobro. Neko vreme, da, da. Sa, Škabo. Vidjet ću šta će mi reći mama i tata, što sam pričao s ovo. Da, nema veze. Škabo, trčiš sa gumom oko pojasa, trčiš... Pa ne, to više ne, povredio sam se, nije mi bila dovoljno dobra tehnika da izdrži to, tako da sad onako lagano sam. Sad samo lagano? Pomalo, da, da. Trčao si skoro, to jest, trčao si zapravo trku od 24 časa da si trčao dole na Donje Kalemegdanu, krug 1 km, pa moje samo pitanje, što to, brate? Pa... Tako sam bio u mogućnosti tad, to sam jednom uradio, tad bio baš mnogo vruće. Na početku, pa mislim da ću ove godine ponovo, ali generalno smo trčali 12 sati smo uvek tu obično trčali, mada prvi put kada sam učestvovao na toj trci u organizaciji Šričinu udruženja ovde u Srbiji, to je bilo na Ušću, međutim iz nekih tehničkih ili tako nekih još ljudskih razloga, to prebačeno ovde što mi je super, ili mi je bliže, a i nekako možda i lepši ambijent, jedino što taj krug je tamo na Ušću bio dugačak 2 km, što je mnogo lakše za trčanje kad se trči na vreme toliko dugo. Ali mislim, nije to ništa sad, kako ti kažem, nemoguće, niti sad ne znam šta, kako posebno to. 24 sata je možda onako, znači, malo dosadnije od 12 sati, ali 12 sati, znaš da će budeš tu 12 sati i vrtiš se u krug, razmišljaš. Da li ti teže pada distanca ili vreme kad trčeš takve trke? Pošto su to uglavnom ultramaratoni, aj tako da kažemo, pošto možda ljudi ne znaju, to su ultramaratoni, da li ti tu prelaziš distancu ili prelaziš vreme kao? Pa, vidi, znači, mislim, te trke se zovu trke samo prevazilaženja, te u organizaciji Šričin imaju, mislim, ako sad nekom to zvuči, znaš, kao, oni imaju par nekih tako, modova, kao tih trka, čuo sam, recimo, ista organizacija, pošto to organizacija koja postoji na nivou celog sveta i recimo u Beču imaju trku koja je dugačka 100 km, pa kao imaš, u stvari to je 25 puta treba da obrneš taj krug, ili da, uglavnom mislim da je recimo da li 40 krugova 2,5 km ili 25 krugova 4 km, mislim da čak da je obrnuto, da je 40 krugova 2,5 km i da imaš kao neki limit za koji treba pređeš tih 100 km, a ovde u stvari imaš kao vreme i, znaš, krug i, znaš, niko ti ne spreča, ti sad staneš tu, imaš šator, ima okrepa, možeš sedneš, možda, znaš, ljudi su, to, recimo, kad smo trčali 24 sata, neki ljudi su spavali, ja nisam spao. Jednostavno, samo ime trke, nagoveštava potpuno eksplicitno svrhu, zašto si ti došao tu, znači ne radi se o trčanju, ne radi se o samo prevazilaženju, kako se zove, ili kako na engleskom self-transcendence, tako se u originalu to zove, i kako se zove, znači jednostavno, neko malo to gleda kao previše mu sektaški zvuči, ne znam, ovako, onako, ali mislim da čovjek, brate, kad je 12 sati sam sa sobom, a tu si generalno 12 sati sam sa sobom, znači ne može mu bude loše, ono šta god da radi, pa sad ako neko može usput da trče, nije baš najzdravije, realno, zato što je, brate, u pitanju beton i zato što je, znaš, vrtenje u krug, ali što se tiče glave, mislim da, je korisna stvar. Koliko si dugo spremao za tu trku? Pa, vidi, nisam ja ošte negdje nekih sad kao tu rezultate, ne znam ko je ostvario, znači, mislim, ti se spremaš za tu trku, koliko hoćeš da se spremaš za tu trku, to su dolazili. Ja sam za tu trku zapravo čuo mnogo pre nego što sam krenuo uopšte kao da se rekreativno bavim trčanjem. Ja sam gledao na televiziji, RTS je bio u pitanju, gledao sam gospođu koju sad stvarno, ja nikom ne zapamtim ime, ali ona je stvarno legenda, koja je bukvalno, ja ne znam da li ona pričala tada o trci od 12 sati ili možda 24 sata, ali je pomenula za mene tad neverovatnu
Imao sam priliku da upoznam tu na stazi, ono, znači, ove godine nije bila, to je prošle kad sam ja učestvovao poslednji put, ove godine sam bio povređen. Ovaj, uvijek je dolazila i trčala ta 24 sata, znači, gospođa od nekih svojih 80 i nešto tada, sad već i 90 i nešto godina, ona dođe, ona čak nije ni iz Beograda, iz Niša, koliko se sećam iz tog priloga, i dođe i bude tu na stazi, ono, bodrio i ostale, i to i kao pređe žena 90 km za 24 sata, što sad neko bi odmah računao, koliki je pace, ili šta znam, nemam te neke gluposti, ali pojente u samo prevaziloženju, i meni to bilo ono, znaš, tad nisam stvarno ništa znao, ali taj broj onako meni bio, kao kad sam čuo tada nešto pričalanke, 90 i nešto kilometara, što je prešlo tada, je kao, brate, moguće, kao naš, ono, i kao vidim živa žena, moguće, sve je moguće, i to je cela poenta, znači, ono, čak i taj broj je više bio, kao i uvek, ono, znaš, kao, neki, u ovoj eri u kojoj živimo, to je neki marketinški, ne znam, paket, ono, šta god, da kao, znaš, meni to bude, jao, 90, vidi, ona ima 90 godina, prešli 90 km, što god, a ovo što nije to bitno, nego bitno je da svako može u svakom trenutku da se samo prevaziđe, nije to stvar ni trčanje, razumeš, znaš, i sad kao ako je to neko naša tu na toj stazi, ako nekog inspirisala ta baka ili ja, deka, razumeš, ono, znaš, ono, nebitno je, znaš, to je cijela pojenta. Tako da to ti je odgovor na tvoje pitanje, zašto? Zato. Zato. Prosti jedan sam, dobro. Spomenuo si ovaj pace i tako neke parametre u trčanju, s obzirom da sad ima dosta trkača koji su gadget free, koji sve to. Koliko tebi sve to znači i koliko zapravo ne vodiš računa o tome? Ja sam ovaj sad dobio od drugara, ja ga ne palim, ono, koristim ga da gledam koliko ima sati da njemu. Znači, ja verujem da postoje ljudi koji su na nekom nivou treninga, ne znam čega, ali nažalost, mislim da su ovde mnogo manje brojni nego što bi oni voljeli da veruju da jesu ili šta god, ali mislim da u tome nije ni poenta, razumeš, i ja znam kad sam počeo trčim, ono, meni jedini proizvod na koji, da kažem, nisam koristio i onako zvučalo mi ono idiotski, mislim, zbog onog filma sa Ljubom Voljcem, a to je zaista korista, neki tehnološki dostignući, to je vazelin, znaš, a ovo ostalo, vrate, znaš, mislim, nije neophodno, znaš, znači, bolje su, bitnije su čak i dobre čarape nego dobre patike, realno, patika sad ima ono, koliko hoćeš, razumeš, znači, po relativno pristupačnim cenama, mnogo su bolje nego pre 6 godina, kad sam ja kao počeo da trčim, ono, ovaj, kako se zove. Tako da to ništa nije, ono, znaš, najjača stvar, u stvari, ja nisam čitao ni one knjige, one neke američke, to skoro sam pročitao, u stvari, ono jedno, ali u originalu, donao mi to drugar isto iz Phoenixa, koji mi je poklonio i ovaj sat, i prošle godine sam nešto kao pročitao i kao, pa dobro je što ovo nisam pročitao ranije, ali možda bi se nešto pogrešno izložio. Born to Run, ali baš Born to Run, znači, originalni je naš prevod. Super je to, znaš, kao sve je odlično, ali ono, dosta je podložno da se čovjek uhvati za to kao neku priču o nekim super herojima, pa imaš ovaj trči kao barefoot, ovaj, ono, druže, cela poenta je u tome, znači, ono, što lajci, mislim, lajci, kao neki, mi smo kao sa stručnjaci, nego kao, ovako dođeš i kao, vrate, pa šta mi treba za trčanje, evo mi ga Dunav, tamo živim, vrate, izađem ovde, kad me boli od betona, imam travu, ono, znači, imam patike, sve to intuitivno, sam dođeš do toga, izađeš, brate, i trčeš. Jedino dostignuće, isto da kažem, koje sam skapirao sam, a u stvari za to je pre svega bio potreban ono impuls koji sam dobio od prijatelja i trenera Dalibora, znači, brate, možda trčeš po bilo kom vremenu, znaš, a ta kao, znaš, ako slušaš sad kao lupam reklame ili ne znam, znaš, kao šta je, zimi, ono, pa traka, ne, brate, 100 puta je bolje da izađeš napolje, trči, mislim, realno je zdravije i... Da, to je najveće zabavlje, ljudi misle da je trčanje leti mnogo lakše nego zima, zapravo svi trkači koji trče kažu da je ono, zima 5 puta bolje nego... Pa jeste, zato što, brate, to je isto neka stvar koja, ono, znaš, dok ti ne počneš bilo kako da se baviš fizičkom aktivnošću napolju, ne skapiraš da ti, u stvari, podigneš vrlo brzo svoju radnu temperaturu tela za 10 stepeni, ono, razumeš, i onda računaj kako je napolju, kad sam bio prošle godine na pretprošlu, stvari, u Pragu, i bilo da, recimo, 20 nešto stepeni. Toku maratona je bilo kao u Beogradu, znači ono sunce, razumeš, i sad kao ja dođem, i to mi se jedini put u životu desilo,
je bio relativno brzo posle Beogradskog maratona, bilo katastrofa vremena na Beogradskom maratonu, ja sad nisam ni na tom Beogradskom, ni na ovom kao neko vreme nešto jurio, ali dehidrirao sam do te mere, ja se mnogo znojim, da sam prvi put u životu na maratonu, na nekom 36-7 km, bio grčaju, obe noge nisam mogu da ih pokrenem, više nisam mogu da istrčim 200 metara na kraju po nekom tepiku što je bio tamo. I, ovaj, i sad pričam kao sa nekim ljudima i kao, koji se ne bave ničime, onako, amo i trčanje mi kao, pa kako, pa šta, bilo je divno vreme, ako tebi je bilo divno vreme, ja se šetaš u majci, razumeš, znači, ja sam trčao u majci bez rukava, brate, meni je bilo subjektivno 4 stepeni, razumeš, znači, ono, znaš, pogotovo što se trči kroz neke delove da nema drveta, nema, ono, nije bilo daška vetra, to ljudi ne mogu skapiraju, znaš, tako da, ovaj, bukvalno ova temperatura je savršena, ono, par stepeni jače do ovoga, to je to, znači, nedavno mi je baš dugar bio sad na ovom maratonu što je organizuo Atletski savez i oni kao bilo mu je fantastično vreme, jedino što je vetar kao ovaj duvo i uspeo kao došao iz Praga baš da trči to i kao uspeo da ostvari svoj kao rezultat koji je ciljio, ali znaš, došao je baš ciljano tad tu jer je bio fenomen kao neće dolazim u aprilu jer sam čuo da je Beogradski maraton zeznut zato što u aprilu je kao da možda bude 30 stepeni i kao ej, da nije 30 kad je 20 nešto, znači opet je ono prevraćaj za trčanje, ali mislim ono, sve za ljude, znaš, ono, nije, bili smo mi na treninzima, na trkama, ono, napolju, promeni se u toku dana, sva godišnja doba, znaš, e, to je, kažem, eto, to je kao glavno dostignuće, što čovjek skapira, ono, niti ti treba neka, ne znam, koja posebna oprema, pa nema bolje ga, razumeš, ono, od kose, razumeš, da me zaštiti od bilo čega, razumeš, znači, da. Jer kao, zašto njemu treba oprema, on ima krzno, razumeš, znači, sad ja treba njemu kupujem neku, ovaj, penkicu, nešto. Da se on sad prilagodi, ono, znaš, od aktivnog materijala za vreme. To, mislim, ono, postali smo mnogo mekani i zavisni od tehnologije, a bar ovde mi bismo trebali da se setimo da ono pre stotina godina su se ovde pokupili ono i žene i deca i kruna i prešli brate ono bez vazdušnih đonova, bez krampona, bez aktivnih bez materijala, da, bez mikroflisa, čega god, verovatno i bez rukavica preko odbiljnih planina, da. Dobro, ti si krenuo 2013. da trčiš otprilike. Pa da. Možda mi kažeš kako, što si krenuo da trčiš i ono, kako si krenuo da trčiš? Pa iz kompleksa, šalim se, mislim, ali generalno vidi ovako, ja sam pročito bio negde, ili, mislim, tad nije bio postoji YouTube sigurno, tako nisam mogao, ne znam, sam gledao to kao gostovanje Puff Daddy-a kod Oprah Winfrey, oni su se tu nešto klali i kao Puff Daddy u jednom momentu istrčao maraton, znaš, i kao, ja sam znao za to, pročitao sam negde u nekim crnačkim novinama. I ovi stalno se kao, brate, kao, kako, ne, Puff Daddy istrčao maraton, pa vade, znaš, kao mogu i ja to, i kao stalno sam imao tu neku, želju da istrči maraton, to me ono, tripovalo, kao, zvučalo mi kao neko dostignuće, onako, mislim, jeste, ono, razumeš, realno jeste, zato što, evo, sad, posle 6 meseci neke pauze, sam opet trčao maraton i čak se lepo osjeća kad to završi, nije lako uošte, razumeš, znači, ako si spremniji, pa ti, druže, onda pali brže, razumeš, znači, ali neminovno ćeš se na 30 nekom kilometru jako loše osjećati, koliko god da si spreman, i uglavnom, znači, stalno sam imao tu neku kao misao i ovaj drugar koji sad živi u, kao i dobar deo mojih prijatelja i generacije ovaj, živi u Nemačkoj i ovaj, on je tad počeo čuje za Bell Hospice i nešto preko njih kao krenuo se sprema za polumaraton, to je bilo 2013. I ja kao, važi, aj kao, šta to, idete vam, dobro, ja nisam otišao nikad s njim na te treninge, on mi je nešto tu pokazivao šta oni rade, ovde nešto kao pored Dunava, ja tu nešto malo sam trčao, nebitno, i uglavnom ja njemu rekao, brate, šta taj Bell Hospice, ajde, ja znam ove, ja sam znao, znam ih i sad, nego, ono, znao sam za njih, u stvari, za organizaciju Beogradski maraton, preko porodičnog prijatelja Bate Đorđevića koji je s njima bio nešto dobar, ne znam da li dalje su u tim pričama, ali uglavnom, znači, tad on mi nabavio brojeve i ja odem sa tim prijateljem kao kod njih da vidimo ono šta, ono, da li postoji neka, jer cela poenta Bell Hospice je kao humanitarna organizacija i to vam je to ispričao
Jer kao da možda oni imaju neki svoj kao humanitarni cilj, ajde možda mi možemo nešto kao Beogradski sindikat da uradimo i to kao. I sad dolazimo i oni ono kao nekoj panici, ja kao Đilas hoće da nam oduzme maraton, nešto neka priča, nemam pojma, i kao eto taman vi ono Beogradski sindikat, Bog vas je poslao, malte ne. I rekao, dobro, ajde, važi, važi, ajde, vidimo šta možemo da uradimo. I mi smo u tom momentu radili sa jednom humanitarnom organizacijom koja se zvala Za život i koja se bavila problemima dece sa retkim bolestima, koje su zapravo osnovali roditelji čija su deca imali retke autoimune bolesti. U stvari, skoro svi ti osnivači su imali decu sa jednom te istom bolesti, ali su oni proširili to jer je ceo problem, u stvari, bio nisu mogli nabavljaju tretmane i lekove, jer to nije moglo kod nas da se nabavi, a nije bilo rešeno pravno. I oni su to pokušavali time da se bavi, mi kao da, ono, ne samo da prikupe pare, nego da se na neki način u stvari svest o tom problemu možda da, proširi, tako da, tako da je, kako se zove, mislim, vidi, mi smo s njima radili mnogo šire akcije od tog kao trčanja, razumeš, nego, i ako, ajde, eto, imamo to, i kao, ajde, ajde, super, a taman, eto, da kao mi skrenemo i pažnju na to da mi, eto, već 20 i ne znam koliko u tom momentu godina to radimo, a nama grad kao i ovi kao tu sa ovim hoće to sad nešto da preotmu i mi kao taman, eto, mi hoćemo da vam pomognemo oko toga i kao mi krenemo tu nešto da zadnjički smo neki imali konferenciju za štampu, neki ne znam šta, ja tu kažem da ću istrčim polumaraton i sad kažete, ja sam to rekao na nekih 2-3 neke konferencije, međutim ja nisam trenirao ošte, mislim, razumeš, i ovaj, sad primakne se to, mi smo nešto čak bili u Rusiji 2 nedelje pred tog polumaratona, ja se vratim i rekao, brate, ima nedelju dana do toga, ja nikad u životu nisam trčao duže od 5 km, ono... Čekaj, ti nedelju dana pred maraton nisi nikad trčao duže od 5 km? Trčao sam te nedelje, to. Sam trčao duže, to. Znači trčao sam nekih 15 km, 10, 15 km, da. To ti najduža distanca pred maraton prvi? Pa ne, ne, polumaraton. Polumaraton, ne, znači, mislim, maraton, brate, umro bi, nisam baš toliko lud bio, znači, za mene, znači, to bilo isto ono, znači, nevratno. I sad dolazim ja i se kao, baš sa tim drugarom Saletom, kao, naš, nalazim se, kaže, kao, naš, ja sam se spremao, i rekao, ja se nisam ništa spremao, vrati, on kao, pa ništa, naš, ja ću možda onda malo, znaš, kao, brže da idemo tebe, rekao, tebra, ja sam, da preživim, i mi nekog, kao, trećeg drugara tu sretnemo, i on, kom je bio drugi ili treći, ovaj, polumaraton, i on kaže, kao, ma ja ću to, kao, polako, ja sad ne znam ništa šta to znači, polako, koliko, šta je, ja znam, mi se negde na Brankovom mostu kao pocepala mi se čarapa, ja nisam stao da je namesti, ja sam mislio ako ja sad nešto stanem, ja... ja nikad u životu nisam to trčao pa stao pa popio vode, razumeš šta, i znaš, nešto tu mi ide polako i završimo ga, mislim da je 2.19 bilo, a da nam je 2.13 bilo ono chip time, zašto smo baš ono kao polako ono i krenuli to. A da, pritom, imam dogovor sa ovima iz Beogradskog maratona, mi nastupimo kao tu nešto, ja im je zovu, ja im kažem kao prvi put trčim polumaraton, kao računajte, ako je 3 čuke, ono, razumiješ, računajte 3 čuke, razumiješ, znači ja sam tu, nemojte me, znaš. Ja im je zovu kao posle sat i po, ne znam gde sam, ja kao ono, ne znam, i kao, znaš, javljam se na mobilni telefon, gde si, evo me, da, evo me, kao, skrećem u Milantija Popovića, a, pa dobro, ti si tu za kao 5 minuta, znaš, kao, to je neki akcija, ono, kao, kako sam ja za 5 minuta, od ono, ne znam, 16. kilometra do 21. znaš, nebitno, i kao, ništa, na kraju se ni ne desi taj, ne desi se uopšte ni taj nastup, zato što sam ja, naravno, stigao sporije nego što su oni računali, jer oni, Beogradski maraton ima tu organizaciju, pogotovo u tom momentu manifestacija koja traje sat vremena, kao taj performans, a umesto kao, ja nisam bio na mnogo maratona u svetu, bio sam samo u Barceloni i u Pragu, ali a, recimo u Pragu je 7 sati kao stadion, da može traje. Pa naravno. Tako je. mislim, naravno, ja kažem ono nešto sam skoro pričao, ne mogu da se zakonim da je bilo u štampanom izdanju Blica, ali kao, vidio sam na ovaj internetu, šokirao sam se, bilo je kao, eto, navikli smo se u aprilu da nam je grad zakrčen 24 sata, 6 sati, zbog trajanja maratona, sad smo dobili još jedan, znaš, kao sad, kao da ono, pozivaju ljude da izađu, kao da se digne motika i kuka, da se oslobodi malo te nezadovoljstva na te maratonce, šta oni ima tu da rade sad kao 6 sati u gradu, znaš, i moram da pohvalim, ovaj maraton sad je bio nekako,
Pa nije ništa sad kao spektakularno bilo, ali je bilo, znaš, ono, imalo je svega, makar svih tih, ono, 4 sata što sam ja bio na stazi, znači, kao, bilo je... Bilo je događaja, nisu događaji sad bili nešto, ne znam kako, koncipirane, bila je muzika, ali bilo je, trasa je bila super, razumeš, i bilo je okrepe, bre, razumeš, znaš, bilo je ono stvari, znaš, što se to, ono, redovno... kao učesnik Beogradskog maratona koji trči sa ekipom, znači ne trčim kao da neko vreme, nego trči da nas 50-60 završi, od kojih ono, ne znam, 30 ljudi trči prvi put maraton i završimo za 5 sati, to, znači drugi krug je Armageddon, znači nema ništa. Ništa, nigde niko ne. Znači, bukvalno, znači, sećam se onih prvih par puta, to su bile one, pa je pala kiša, ono, drugi put kad sam bio na maratonu, ono, znaš, nisu pokrili one kiflice, ono, nego... No, u Milentija Popović je ono mokre kiflice, kao ako je neko baš ovaj, sad u tom momentu kao krenuo da dobije grčeve, kao, znaš, da pojede nešto slano, znaš, tako da ono baš, ovaj, tu moramo malo da, s obzirom koliko to godina se već radi, to bi trebalo malo u 2020. godini, znači zagazili smo u 21. vek baš dobrano, znaš, da to malo bude bolje, ali kažem, eto, tad, stvarno nisam imao predstavu ni o čemu i, kao mi završavamo to i, brate, dešava mi se, kad smo ušli ono, u srpskih vladara, znači tako neko ushićenje koje nisam bukvalno u životu doživio, znaš, kao, znaš, nešto sam uradio kao jebote, znaš, kao, ono, ne znam, od kad sam trenirao basket, ono, ko klinac, pa jednu od 100 utakmica što smo pobedili, kao, znaš, da, bukvalno kao, kao, znaš, nešto si ostvario, onako, znaš, da to sad nije ništa, vidiš, neke babe su te pretekle, ali kao, znaš, uradio si nešto, što nisi do tada uradio, znači, kao super, i sad, ovaj, tu se dešava sudbinski, bukvalno, ovaj, susret je meni kao u, bukvalno, 200 metara pred cilj, znači, na pola srpskih vladara, kao tu neki, kao će, jelaj, dorte, kajde, Boško, kajde, bravo, ovaj, i sutra da mi se javi Dalibor, znači, moj mnogo dobar prijatelj sad i trener, ovaj, kako se zove, i ovo što snima Čulte trkača Srbije, i, ovaj, koji kao, kao ja sam gledao, znaš, tebe na tim kao konferencijama štampu i kao, znaš, ja prepoznam da on, u stvari, on i njegov borazir su nosili neke poruke sa naših pesama na majicama, ja sam znao te slike sa ranijih, ono, maratona, kad je maratonaca bilo još manje, kad ih je ono bilo, ne znam, 100, ono, kao, za 100 budala se zatvarao, zatvarao grad, da, kad sam možda ja bio jedan od ove besne rulje, kao što ne može prođe. I ovaj, ne, nisam stvarno nikad to bio, ali ne bi, znaš, ovaj, ja ispoštujem kad zatvore, za koga god da zatvaraju grad, ja, brate, sam u kraju, sve imam u kraju, znaš. Ovaj, i uglavnom, znaš, kao, on kao, pa ja sam vidio, znaš, ali ja sam mislio da ćeš ti trčiš kao trku zadovoljstva, kao što je kao Tadić trčao pre par godina, znaš, ali kao svaka čast, ovo, ono, kao šta misliš, ja sam imao neku ideju, kao krenemo neki kao treninge, pripremam za maraton. I ja kao, brate, to je to. Ti mi trebaš. Da, pripreme za maraton, znači, i tako, i onda smo se, ono, tu krenuli da se spremamo i sledeće godine maraton, i da ti sad povežem sa ovom trkom, samo prelaziranje, bukvalno na, ono, pred ovo skretanje u ovoj, Kneza Miloša, znači, da, znači, na kraju, ovaj, bukvalno Narodnog fronta, kao, kaže, kako ti se čini, kao, znaš, ono, rekao, pa okej, okay, brate, bio je ono tempo, znaš, da mogu svi da završe, ono, znaš, ništa, bilo mi je ono, okej, okay, dobro smo se spremili, onda mi uopšte nije bilo kao nešto, sad kao pretjerano teško, ništa, brate, u septembru idemo kao 12 sati, ja kao, molim. Ja rekao, druže, pa to stvarno kao, ovo je najpogrešniji moment, da mi ti sad to saopštiš, međutim, to je u stvari bio najbolji moment, jer kad smo izašli gore u srpskih vladara, onda se desilo još ponovo taj neki moment, još veće, kao da kažem, ushićenje nego prošli put i, znaš, tu je bio nekako, ono, naš kraj, tu sam ja, ono, prelomio kao to je to, mislim, ovo mi se sviđa, jer prvo, mogu da treniram sa grupom, mogu da treniram sam, ne treba mi realno ništa, skapirao sam, ono, i kad pada kiša, ako treba, možda izađeš, staviš, ono, vetroku, ništa tu sad, to, znaš, skapirao sam i sad, dosta tad stvari još je trebalo, znaš, da nekako čovjek, ono, namesti po svom nekom, ono, iskustvo, jer ko ne možeš da imaš posle godinu dana bilo čega, bilo čime se baviš godinu dana, ne možeš da imaš kao iskustvo koje imaš posle 6 godina ili koje imaš posle 60 godina ili posle šta god, ali kažem ti, ovaj, jednostavno svidjelo mi se to, skapirao sam, ovaj, da dosi neku dozu, ono, vremena koje mogu da provedem i u treningu i u razmišljenju,
Da, i... to je upravo moja naša sledeća pitnika, u smislu ti si krenuo 2013. Danas da. Je 2020. godine. Da, da. 7 godina je prošlo kad si krenuo da trčiš, ti da. Dan danas trčiš. Mislim, mogu 7 godina da igraš basket ili da ideš da radiš... Da, ali gledaj, od onog momenta, pa ne, ja mislim kao radim, ovaj, treniram da bi mogu da trčim, znaš, radim neke vežbe, ono, snage, naravno, ali... Znaš što trčanje, ono, to mi je neko... Pa ovaj... ne znam, vidi, mene to nikad nije privlačilo, znači, bukvalno me nikad nije privlačilo, eto, privlačilo me to kao da, taj maraton kao neko, ovaj, dostignuće, ali sad mi bukvalno, znači, recimo... nekako trenirao sam košarku i volao sam košarku. Prestao sam da pratim košarku od momenta kad sam počeo trčanje, ja sam počeo sad pratim trčanje, nego sam nekako kao prestao da pratim sport toliko kao navijač, ne daj Bože kao kladioničar, to nikad nisam ni bio, to mi je baš totalno kretinski. Ono kao u stvari najzdravija stvar vezana za sport je bavljanje sportom, razumeš, znači to kao šta više rekreativnim sportom, neopterećenim nekim, ne znam, kakvim, ono, znaš, jer kao, nemam ja sad više ni 20 godina, pa nešto, ono, znaš, niti ovo neka kao sad kao karijera, nego ovo sad stvarno postala jedna, ono, sastavni deo dana, brate, ono, filozofije neke, razumeš, znači, ali, ne u smislu sad kao ljudi, ono, jer... Sve te stvari koje dođu negde, mislim, možemo da kažemo da je trčanje, ne možemo kažemo da je trčanje došlo sad kao sa zapada, razumeš, znači, ali taj neki kao aktuelni, kao ta malo konzumeristički pristup svemu, jeste došao, znači, nije, kao i sve živo, da, i sad... ti možeš tako da pristupiš stvarima, znaš, i to neko kao, ne znam, lažno kao, pa mislim, nije lažno, znači, u stvari, za mene je lažno, meni bi bilo lažno da se ja tako odnosim prema tome, ali, znaš, kako da kažem, meni je, brate, u stvari, svačiji tuđi motiv poštujem, znaš, kao, ako ga vodi prema tome da je čovjek zadovoljniji, to je tvoje, da je zdraviji, brate, super, nema veze, brate, ali meni sad kao te neki, ono, korporativno, ne znam kakav taj pristup, to je ono, znaš, ne, meni je baš super ovo što u suštini kao i bavljanje muzikom, kao i bavljanje bilo čime da se bavim u životu, znači ja i u muzici deo sam zajednice, zaista jedne koja možda najiskrenija ono, zajednica na toj celoj sa svim svojim ono manama i vrlinama, razumeš? Znači ono, naš nemamo apsolutno nikakav drugi motiv kao Beogradski sindikat osim druženja i muzike. Muzike. Naše pare ne delimo, kompromise u tom pravcu ne pravimo, znači samo druženje, samo muzika. Isto je sa Ultra Trkačom. Znači ja nemam nikakav sad kao motiv, ja ću sad ako sam tu, pa kao nešto ću dobiti opremu, ne znam, ovo, ono, ne znam... Da, ne, nego jednostavno... To je psihološki moment u trčanju. Znači, on, krenuo si i ostaješ tu zato što očigledno, znaš, ono, pojavila se skoro neka nova tendencija, to je psihološki pravac koji se zove eskapizam. Ne znam da si čitao tome, da li si upućen to. Ma znam što znači ta reč, mislim, to, ono, veš, sad, kao... da li je, znaš, koji je razlog, znaš, što ti dalje trčiš, mene to interesuje. Misliš kao bežanje od stvarnosti, u tom smislu eskapizmu. Znaš, da li ideš ka nečemu, bežiš od nečeg... E, dobio sam to pitanje, kao isto, ono, što neki, ne znam, vidi, ako je eskapizam sklanje... eskapizam znači u suštini u svom nekom izvornom ono značenju kog sam ja upoznat pre sad neke te aktuelne priče koje verovatno nisam ispratio, bekstvo od realnosti. Ako je realnost pobeda ovaj, liberalno-kapitalističkog modela u svim sferama ljudskog postojanja, onda ja ne bežim od te realnosti, nego se sa njom sukobljavam. Razumiješ, da, znači, i kako se zove, ne trčanjem, ne sad kao pukom izjavom, the artist is present i onda kao idem da dobijem korporativno sponzorstvo i kao blame, kao deo performansa sa ono Jay-Z-em ili ne znam kime. Ne, brate, znači ja sam veća Marina Abramović od Marine Abramović, ako ćemo o tome da pričamo, samo što nisam deo ove, kako se zove, liberalno-kapitalističke matrice. I samim tim, sve što ja radim je deo nečeg što sam ja, ono, stavio sastavio u sebe, razumeš? Znači, a sad, odakle je došlo? Nije došlo od mene. Znači, ja sam ti ispričao jedan sled događaja koji zvuči kao, ono, latinoamerička serija, razumeš? Ali, tako se desilo. Znači, ja sam samo gledao, kako ti kažem, te znakove i kao po tome sam
postupao, razumeš, je sad ako to nekome zvuči kao vudu ili ne znam šta god, baš me briga, razumeš, znači ono, meni je okej, okay, znaš. Dobro Škaba, ovaj, s obzirom da si ti i otac i sin i muž, šta sve to, kako tvoja cijela zajednica gleda na tebe? Kao krenulo kao da još gledeš Sveti Duh, kao nisam, nisam. Ne, znaš kao i reper i pisac i ekonomist i sve, znaš, neko si ličnost koja, kažem, multitalentovna, multiostvorena, ne od sad u društvenom smislu, nego u ličnom smislu, znaš, ono, kapiram da sve što radiš ovaj, da voliš to što radiš, neko kako tvoja cijela zajednica gleda na to što trčiš, znaš, uža, šira, ekipa iz BZ. Pa, gledaj, znači, ono, trčanje kao i sve te neke stvari koje ti, kad se tako posliješ, kao što sam ti ja sad pričao, koje ti u suštini zahtevaju da ti na to trošiš neko vreme, razumeš? I kad si ti član ove grupe, ove porodice, ovog, te ja šetaš kuće, znači ti to svoje vreme treba da oduzmeš od svega toga. I sad, u početku, kao što svi imamo ono kad smo deca relativno te kao da kažem ono sebične impulse, ja dođu, znači svako gleda na to kao ugrožavanje nekog svog ovaj, interesa, da. Znaš, mislim, tako je svet postavljen, ono, znaš, nažalost, međutim, vrlo brzo svi počnu da kapiraju koji su njihove, opet da kažem, koristi od toga što ti to radiš, zato što ja stvarno mogu, mislim, ja znam da postoji par osoba u kraju koji se neće složiti sa time, jer sam i pored toga imao neke, da kažem, ono, izlive tih svojih, ono, ranije, ovaj, dosta prisutnijih, ono, negativnosti, ali od te neke 2012. Mislim da je možda trčanje čak i došlo kao neki nastavak toga što sam ja već pre toga malo krenuo da okrećem neki malo drugi list u životu. Znaš, bukvalno su svi oko mene u potpunom ne skladu i miru s time, nego su srećni što ja to radim, zato što sam dosta staloženiji čovjek, ono, zbog toga. Znaš, je sad, da li je to moralo da bude trčenje? Ne znam, možda mogla bude, ono, da idem i da im sečem, ono, drva za potpalu, da nema, znaš, ali, nažalost, živiš tu da živiš, ili na sreću, kao živiš tu da živiš i onda ne moraš da izađeš da cepaš drva, nego upališ grejalicu ili, ono, upališ bojler pa imaš tople vode i onda zbog toga ti se taloži to da ti sad kao izađeš, ono, na trčanje ili na crossfit ili šta god, ali vidi, mogu da kažem, ono, to stvarno, ovaj, ljudi se neki kao ne slažu, misle da je to deo neki kao, nemam pojma, new age, šta god, matrice, ali to je starije, vrati, i od new age-a, i starije i od čak i hrišćanske, ovaj, kako se zove, ere, a to je da trening, čak više nego te kao, ne znam, trke, ne znam, dostignuća, medalje, što se ljudi sad nešto kao kače, nemam pojma. Ovaj, trening te, brate, čini ono fokusiranim i boljim čovjekom provereno. Razumeš, znači, jer šta god da radiš, znači, to radi životinje, razumeš, znači, to radi svi, znači, mi jesmo duhovna bića, jesmo društvena bića, ali smo i fizička bića. I ako smo bolesni, sve će da ispašta. Bolest fizička se dalje prenosi na ono psihičku koja je još ono opasnija, da, i ovaj, tako da trening i davanje sebe onako kontinuirano, i sad nemamo kažem kao ono maksimalno u smislu u kojem se to sad posmatra onako kao nešto kao gladijatorski, ne znam, ali pošteno, brate, da ga upotrebim tu reč, čuo sam usput tu reč od jednog drugara koji čiji je pošten trening, ono, sve samo ne pošten, nego je više od gladijatorskog, jer je stvarno, ono, znači, baš ovaj predan čovjek u svemu što radi, ovaj, ali pošten i kontinuiran trening, znači, koji možeš stvarno primeniš na šta god, na pisanje, vjerojatno, isto, na što je, ono, što te održava normalnim, jer sve ostalo, ono, vodi u neke, a brate, u greh, razumiješ, znači, zato što ti, ono, krećeš u, znaš, kao, pa ne, malo ovo, malo sve sitne te korupcije i na kraju, eto, tebe nisi nešto zadovoljan i odmah krećeš da širiš to svoje nezadovoljstvo, a ovo je sve suprotno od toga. Dobro, a ovaj, reci mi jedno pitanje, ovaj, gde vidiš sebe za 10 godina u tom fitness smislu, kažem fitness smislu, trkačkom smislu, vidiš sebe i dalje za 10 godina da trčeš? Što da ne, brate, vidio sam ljude na tim maratonima, ono, ne, mahom su bili Azijeti, to je jako zanimljivo, ali, ono, ove, koji sa 60, sa 70 godina, znaš, ja mislim da drugi ili treći beogradski maraton, vidio sam
nekog, rekao bih da je Japanac, da ne budem sad ono ko predsednik ovaj, kaj se zove rasista, kao vid ga Kinez, kao ne znam, ali deluje mi onako kao Japanac po konstituciji, uopšte, znaš, kao nekako, ne znam, a da ono, Azijat je definitivno bio, koji imao majicu koji je pisalo, recimo, 200. maraton ili tako nešto, znači, brate, 200. maraton, znaš, ono, tako da, ovaj, ne, hoću ti kažem, ne u smislu sad kao tih brojeva, nego kao, koje poštovanje za jedan, ono, kao kontinuitet, znaš, ili recimo, to mi je bukvalno, ono, dosta, ono, ima dosta psiho, ono, momenta u toj, kao, japanskoj kulturi, ali baš i gotivim, ono, znaš, recimo, jedan od omiljenih dokumentarnih filmova na svetu, što bih rekao, mi je Jiro the Dream of Sushi. Sad, odavno ne jedem, ono, sushi, malo mi se ismučio, ali sve sushi, ono, ali volim japansku hranu. Uglavnom, to je film o čovjeku koji 70 godina ima malu neku kao kiosk, ono, koji ima, ono, koliko ima onih Michelinovih zvezdica, da možda se ima, on toliko ima. I 70 godina on tu pravi sushi, znaš, i kao, i u jednom momentu mu postavi čovjek pitanje kao, pa ili ima nešto kao, znaš, sa čim nisi, kao sad, za... Brate, najponiznije, najiskrenije kaže, pa ne znam, brate, da, znam znaš, da kao, prženo jaje, a oni, to sam tad prvi put vidio, nisam ni znao da postoji kao varijanti njihove, to oni nešto od jajeta, napravi neku kockicu koju izgleda ko projel, samo ovako, znaš, on na onoj plotni i to napravi kao, nisam zadovoljan, to bih mogao bolje, znači, ovaj, hoću ti kažem, znači, u svom tom nekom domu, ja sad nikad neću biti Džiro, ono, ni u repu, ni u marat, mislim, nije sad kao nedostatak vere, nego sam stvarno gledao šta radi taj čovjek, to je stvarno, ovaj, majstorija, ovaj, tako da, iskren sam prema sebi, nisam sebe usmerio ni u jednom smeru toliko kao da mogu da dostignem taj nivo koji on dostigao, ali, kažem, ono, možeš da naučiš i od majstora možeš to da naučiš i od nekog koji isto samo, eto, razumeš, sagledao stvari na taj način. Prete, zašto ne bi davao sve od sebe u tom pravcu ako ti se sviđa i za 50 godina? Ako Bog da zdravlje, razumeš? Šta fali? Znaš, mislim, vidi, trčanje maratona i još te trčanje po betonu nije neka baš najzdravija aktivnost na svetu, razumeš? Ali, opet, sve je stvar... tempa, kao i u životu. Ja mislim da ono, ja vidim da za 10 godina, ako budem kontinuirano radio, a imao sam i uspone i padova sad i dolazio sam iz nekih povreda i to, i učiš ono, sebi, sve ali. Vreme da o sebi slušaš šta je sad ono, aha, sad ti ovo ne valja, ovo, bre, aha, ovo, znaš, tačno već znaš, kao, aha, to ti se desilo, ja sam masiraj, pa ne znam, što da ne, brate, znači, što ne bih i dalje, znaš, ti ne moraš da bi sad istračao maraton, ne moraš, nekim ne znam kojim, kao sad, kao tempo, ne moraš da trčiš više od ono 60-70 km nedeljno, mislim, to je sasvim dovoljno, razumiješ, znači, ono, znaš, kao, da imaš jednu duže, to kao neko trčanje, ti se malo naviknu, ono, ove, kje se zove, bukvalno, više kao zglobovi i kukovi, ne znam, i tetive, ono, što se tiče mišića, to, ono, znaš, ima sasvim dovoljno vremena na svim tim trkama da ih ti završiš, ono, nekim normalnim tempom, tako da, ono, što da ne, brate, znaš, kao, ali ono što mi je cilj kao ove godine sad nastupajuće, mi sam odavno naš bio ovaj, u šumi, ono, naš, na nekoj trci i to bi volao sad da me posluži zdravlje da odem na Frušku goru koju sam nešto još prošle godine prijavio opet ovaj, i nisam otišao zbog nekih koncerata, ali sad ću se potruditi da pošto sam već to sebi ono, upisao, da tad ne pringam ono koncerte i volao bi da generalno prođem onako relativno sam kroz to. Mislim, verovatno će se neko usput ono sresti, ali da krenem ono sam i da idem nekim svojim da vidim, znaš, ono gde sam po tom pitanju, jer nisam, kažem, odavno bio ono u šumi, a to je skroz druga stvar u odnosu na bilo koju trku u gradu, znaš, mnogo je zanimljivije, u jednu ruku je mnogo teže, ali s druge strane i lakše samim tim, zato što je ovo je zanimljivije, onako malo duže traje, ali samim tim, znaš, ako tako gledaš na to, ono i nagrade u neku ruku veće, znaš, mislim, zato što, ono, tu si, a tu nisi onako, znaš, ni sam, kao recimo što smo pričali kao toj trci prevazilaženja, samo prevazilaženje, ti dođeš tu sa 50 ljudi, ali u jednom momentu si sam, razumeš, znaš, a ovde i kad si sam, u suštini nisi sam, jer tu je šuma, znaš, i onda je to drugačiji skroz drugačiji osjećaj, da, i to je isto nešto što mogu stvarno kažem da mi je
trčanje doprinelo tome i to provođenje vremena u prirodi, ali stvarno, pre nego što sam počeo da treniram na košutnjaku, pre svega zahvaljujući Daliboru, znači nisam se nešto uošte... Ni interesovao za košutnjaku. Ni interesovao za šumu, da, za šumu kao tako, ono, da, ko podem, ono, planinu je to, ali sad ovako nekako, ono, baš... Jedva čekaš da odeš. Pa da, jedva čekam. To je to. Dobro. Društvo, bilo je to. Vidimo se u nekoj sledećoj emisiji. Škabo, hvala ti što si gostao kod nas. Hvala vama što ste me to je to. Podveli.